Okej, ajde. I dobro dan, i prošli se nas imak. Danas ćemo, ja i moj drug Vukaši, da radimo crossbody challenge. Okej. On prvi, idemo. Odavde šutiramo, crossbody, out. Ne! Pogodak! Ne, vrate! Sada ako on promaši, ja pobeđujem. Pa onda igramo još jednu rundu. Ajde. Molim te! Pobjeda u prvoj rundi. Ja sam pobedio u prvoj rundi. Ajde, daj. Ok, ljudi, sad on šutira. Ja sam jednom odavde pogodio i... Ali sad ne mogu ništa. Za malo. Sad sam, ljudi moji, ljut. Pa si ga pogodio. Pa uspava. Moj. Opet za malo. Ali moj će biti bliže. Inače kad smo igrali bez snimanja niko nije mogao da pogodi. Ja sam prvi pogodio pa on i opet on, brate. Ali iz prve sam 2 puta pogodio. Tako da. Kako blizu. Mada. Frikek. Daj lopu. I onda ćemo posle neki challenge ko će da na on... Ajde, samo šuti. Ja ću da počnem. I kako se zove, znači... Ti ćeš... Nije rekreata, nego... Samo će neko da nam baca loptu. I moramo mi da damo go, ali to si ti. Ali sa levom nogom trebamo da damo go. Znači da nam baci i da šutne. Ja ću desno. Pa trebamo, bolje bi bilo da šutira sa slabijim nogom. Ne, ajde, desno. Ajde, desno i levo. Crossbar? Crossbar? Ne bre, samo ću ovako šutiti. Možete vidjeti vi u klipu. O, hvala. Vi u klipu možete vidjeti kako je otišlo. Sada ima. Za malo treći udri. Gdje je izašla? Sad ja ću odavde. Molim vas, sklonite. Gledajte me. O daj, koliko si zalet. Do New Yorka. I ništa. Daj. Ovo se vidimo da sam ljut. Sad sam ga promašio. Pa zna koliko će ovaj challenge da traje u vidu. I za malo. Ljudi, gledajte. To morate da učite. Pazi sad kad drugi. Ne! Opačiću! Hvala. Brate, jedva sam prdno koliko sam se iznervirao. Se snimiti. Šta je bre ti? I ja sam pobedio po rundu. Idemo u sledeću. Nešto liči lopta.
Ko da je u govnu, vidite. Sad desno. Sad je u kašinu. Možemo nešto... Baš se i ne vidi. Kašine, možemo nešto malo ovako, pa grudima, pa tek onda. Ajde. Ok, ljudi, ovo je bilo loše. Reci. E, Vaso, Neka, aj samo još ja. Ajde. 3, 2, 1, go! Jo, samo kroz bar, ali... Saša, molim, jel snimaš? snimam. Pauziraj.